što polu od milja nazivaju i srpskom Toskanom. Blago zatala se na Brdašca, gde je dominantna privredna grana voćarstvo i vinogradarstvo, već na prvi pogled ostavljaju svakoga ko prođe ovim krajem bez daha. Još u jesenje doba, kada se krajolik okupa u razne dezene, žute, zelene, crvene boje, topolski kraj deluje još magičniji. Ovaj deo Srbije od vajkada je poznati kao voćarska meka. Rekli bi Topolčani kroz šalu da bi ovdje, ako posadite kamen, iznikla vinova loza ili neka voćna vrsta. I mnogi su upravo u voćarstvu pronašli posao koji im obezbeđuje egzistenciju. U proteklih 10 godina ovdje je niklo pregršt modernih zasada jabuke, breskve, nektarine, a u posljednje 2 godine te investicije su sa sobom donele isključivo glavobolju proizvođačima. Iskreno rečeno, ovo je voćarski kraj, znači od uvijek bio i ostao i podneblje i sve, ali je problem što jednostavno mnogo stvari se izdešavalo i promenilo u 2 do 3 godine, gde je sad jednostavno, imate ovde na mom terenu, konkretno u selu Blaznava, gde je prošle godine i ovo je jedno 3-4 hektara voća iskrčeno. Znači to je mnogo malo mesto da bi se to ta površina, već da ne pričamo o Vinči i o susednim selima koje su površinski veća. Tu ima zasadi koji se ne beru sad uopšte, ljudi solidna jabuka ne beru tresu za industriju jer nemaju rešenje šta sa njom i za njima idu radnici sa testerama i krče. I mnogo ljudi bataljuje uopšte, ne samo da će onda sad iskrči jabuku, pođe posadi nešto drugo. Svi mlađi ljudi jednostavno gledaju gde je šta, kako, traže nešto sigurnije i normalnije, jer ovde nikad ne znate šta će da se desi. Pa znate kako, ove godine jedna od težih godina, možda i najteža koju mi pamtimo. Počela je prvo topla zima, tu su počeli problemi, onda je došlo u aprilu je došao sneg, mrazevi, tu nam je koštičavo voće stradalo, otišlo je velika većina i odneli su oni snegovi i mrazevi. Jabuka nije bila još cvetala, ona je veći deo preživela, onda smo imali jedan kasni pozni mraz prizemni gde smo imali dosta štete. I onda su krenule kiše i problemi sa zaštitom, sa svemu. Bilo je problem i ući u zasade, manje više zaštita se radi profesionalno i tu nije bilo, ali je bilo teško ući u zasade jer jednostavno imali ste period kad je po 10 dana nije stajala kiša. I tako da je bukvalno sve plivalo pod vodom. I s obzirom kakva je godina što se jabuke konkretno tiče, rodovi su dobri, kvalitet je na visokom nivou. Odradili smo to maksimalno, sad je berba, problemi sa prodajom i to je to. Naš domaćin je ukratko objasnio zbog čega vlada ogromno nezadovoljstvo među voćarima, ali dodaje da nije ovo situacija koja prati voćare samo ove godine. Sad se već nižu jedna za drugom sezone koje sa sobom donose velike gubitke. Koštičavo voće, bresku, višnju i šljivu koju uzgaja Vladimir odavno samo meri u procentima i to procentima koliko je uopšte imao kvalitetnog roda. Ova godina nije izuzetak. Ove godine smo možda negde sa šljivom skoro ništa, višnja je bila tu i tamo nekih možda 60%, nektarina je bila u proseku neke 40% do 50% od sorte do sorte. Plus imalo je dosta loša kvaliteta, imalo je fleke od mraza, od hladnoće i tih stvari, tako da nismo neku veliku vajdu imali od toga. Pa prodalo se na domaće tržište nešto u preradu, mislim, sva roba je otišla, ali nije imalo ni količine ni kvaliteta, tako da nismo imali nikakav finansijski, što kaže, neku matematiku za to što smo radili. Prošlo je leto, pregrmeo je gubitke, te je na red stigla jabuka, koja je i pored svih problema ponela solidan rod. U principu, ona u suštini 7-80 dana kasnije sezona, odnosno na prethodnu zbog vremenskih uslova, ali to je to, do 15. novembra smo mi prethodni godin, od 10. do 15. to je neki optimalan rok kad se završava berba. Pa mi imamo ove godine negde između 350 i 400 tona što se tiče jabuke. Još uvijek je berba, još nekih par dana završavamo u greni berbu. Ove ostale sorte smo obrali. Sorte su standardno zlatni, greni, rečif, ajdared i nešto redio na prince. Znači to i nešto ćemo sad ajdareda da smanjimo ove godine, da jedan zasad ćemo da eliminišemo sad posle berbe. Ne želi da okoliša gospodin Pantelić i da dovede u sumnju računicu voćara. Jasno stavlja do znanja koliko je proizvodnja jabuke u posljednjih par godina poskupela. Ove godine što se tiče prskanja nije bilo mnogo više tretmana, bilo je par tretmana više, ali je zato finansijski bilo za jedno 60-70% skuplje nego prethodnih godina. I plus što je poskupela cena hemije, cena sredstava je otišla za neki 30-40%, plus išli su jači preparati, skuplji. Plus ovo je sad
što uvode ovo zabrane, svi jeftini preparati su bukvalno ove godine izbačeni, ostali su samo skupi, gde čak šta više nisu svi ni adekvatni za određene vremenske uslove, još to nije dovedeno do tog nivoa da mi možemo da pokrijemo sve u određenom trenutku. I onda se rade tu neka varedna prskanja, dodaju se neki, da bi to pokrilo, jer mnogo dobrih preparata je izbačeno zato što su bili jeftini, ništa drugo. Nije samo hemija problem ovom voćaru. Kao što već nekoliko godina stručnjaci ukazuju, najveći ograničavajući faktor napretka poljoprivrede predstavlja nedostatak radne snage i trenutno najisplativiji način proizvodnje predstavlja površina koju porodica sama može da iznese. Porodica Pantelić uzgaja voće na više od 15 hektara površine, a to znači da je radna snaga ogroman faktor u proizvodnji. Jabuka kao jabuka što se tiče berbe, znate sami, to je 99% ručno se radi. Mi smo savremenili to, kupili smo platforme i sve. Ono što je do nas, mi smo radili. Sada je problem za radnike, jednostavno, prvo ih nema, a drugo i kvalitet te radne snage je mnogo lošiji nego prethodnih godina. Nije lošiji, nego jednostavno, većinom su to stariji ljudi koji jednostavno ne možete da očekujete od čoveka u 70-80 godina ono što čovjek može da radi u 30 ili 35 godina. Tako da snalazimo se, imamo radnike sa svih strana, bukvalno imamo tu neke grupovođe koji skupljaju, koji ovo, koji ono, ali zbog toga ćemo i najviše jedan zasad sad da i u narednom periodu smanjivat ćemo, da možemo sa nekim optimalnim brojem radnika to da ispratimo i da uradimo. Jer jednostavno na ove cene koštanja mi nas nema nigde. Kako smo čuli, bit će između 350 i 400 tona jabuke, što znači i isti broj problema, reče nam sagovornik. Jabuku trenutno niko ne traži, a cenu koju im tek neki otkupljivač između redova obeća za par meseci je ista kao i pre 15 godina. I ovo sve kombinovano jeste i najveći razlog što se površine pod voćem iz godine u godinu smanjuju u topolskom kraju. Jabuka pre 15 godina, kad smo mi ozbiljnije ušli u priču, imali smo i tad zasade jabuke, naravno starije osavremenjena, je bila negde od 50 do 60 centi za prvu klasu. Vi imate sad u ponudi jabuku na 35 centi za prvu klasu, tad je gorivo bilo tipa 60 centi, sad je blizu evro 80, evro 90. Hemija je tad koštala za po hektaru možda 500 evra, sad je košta 2 i nešto hiljade evra. Radnik je bio 10, sad je 40 i matematika je prosta. Mi bi prodali jabuku na neku iole cenu, znači ne tražimo 50-60 centi, na neke 45 centi za prvu klasu, što se tiče toga. Jer ne znam nikako da je čekamo više, zato što evo sad struje ponovo po treći put poskupljava, sve je poskupilo, znači ne može ono da postigne tu razliku u ceni da bi to bilo isplativo. Je sad samo je fazon da li će biti kupaca, tržište je trenutno mrtvo, jabuku niko neće. Dobro, premda nije još ni period za nekakve ozbiljnije prodaje jabuke. To je ranije išlo dok je bila Rusija, dok je to priča sa Rusijom bila ono, ok, išla je u ovom periodu. Inače sad ceo region bere jabuku, nikom ona ne treba to kasnije tamo od nove godine, pa nadalje. Ne uzimaju, nego obećavaju da će ta biti, da uzimaju vindali na 35-40. Nego to su priče, sačuvaj pa ćemo videti. Ali to je ta neka cena koja se priča. Ali nema nikakvih ozbiljnih najava što se tiče prodaje, jer jednostavno region je pun jabuke, plus Evropa gore. Mi nemamo trenutno nijedno ozbiljno tržište gde možemo da plasiramo jabuku. To su znači okolne zemlje koje imaju svoju proizvodnju. Na kraju nam je gospodin Pantelić rekao da danas baviti se voćarstvom na većim površinama znači da ste osuđeni na gubitak. Nekada je bio cilj imati što više da ponudiš na tržištu, a danas je cilj pronaći meru i površinu gde bi isključivo članovi porodice mogli da završe sve poslove, od proizvodnje do berbe. Ovako stanje čini se da će potrajati, te stoga treba pronaći nova tržišta, što nije lak posao. Ako se to ne dogodi uskoro, čini se da će padine oko Topole, inače bogate voćnim vrstama, uskoro postati nepregledne doline zarasle u korov.